Ovo je sad već postalo dnevno obraćanje naciji poslanika DJB iz Narodne skupštine Republike Srbije. Sve skupštine u svetu su u zasedanju i vrše svoju funkciju. Jedino je skupština u Srbiji suspendovana i praktično je time izvršen državni udar. Jedan čovek je na sebe preuzeo sve nadležnosti skupštine. Diže se ogromna panika, ljudi se plaše, zastrašuju različitim podacima koji su zaista potpuno bez osnova. Imate danas naslovnu stranicu Informera koja plaši ljude time da je ovo što se dešava sa koronavirusom u stvari gore od kuge, što je krajnje neodgovorno. Očigledno postoji potreba vlasti da diže paniku na najviši mogući nivo. Ono što nam činjenice govore, a u vreme kriza potrebni su ljudi sa hladnim glavama koji govore činjenice, je da za 80% ljudi ovaj virus ili nema posledice, ili ima blage simptome kao što ih imaju za gripu i za prehladu, da za 20%, uglavnom starih i bolesnih ljudi, ovaj virus predstavlja opasnost, verovatno veću opasnost nego prehlada i grip, i treba da sačuvamo tih 20% građana. Umesto toga, diže se svakodnevna panika, prekršeni ustav, nacija se maltretira preko malih ekrana sa različitim slikama i umesto da se zaista bavimo zaštitom, i zatvorena je privreda. Imaćemo ogromne posledice od zatvaranja privrede. Očekuje se ogroman privredni pad. Danas je objavljeno da su gubici na putevima samo oko 120 miliona evra. Do sada očekuje se do kraja godine oko 600 miliona evra. To je samo mali deo velikog privrednog pada. Doće do praktično gašenja domaće privrede. Mi znamo da vlast to ne interesuje preterano, da ih mnogo više interesuje kako da ostanu na vlasti i kako da obmanu građane. Međutim, zatvaranje domaće privrede je ono što treba nas da brine. Ono što njega brine je da nemačke kompanije koje otvaraju fabrike ovde za motanje kablova i dalje dobijaju svoje subvencije i da će moći da rade i dalje. Stravično je kad pogledate slike predsednika SNS-a koji se sastaje sa nekoliko stotina volontera SNS-a na Beogradskom sajmu, a da u isto vreme Skupština ne može da zaseda. I sad kad malo pogledamo ove događaje u poslednjih gotovo mesec dana, polako se stvara slika onoga što se zaista desilo. Znači, 1. marta je država otkrila da imamo prvi slučaj koronavirusa u Srbiji. 3. marta je otkriveno da imamo drugi slučaj koronavirusa u Srbiji. 4. marta predsednik SNS-a je raspisao izbore znajući da imamo prve slučajeve koronavirusa u Srbiji. Nakon toga je 5. marta 50.000 ljudi koji su jedni preko drugih bili u prostorijama SNS-a su davali potpise vlasti za izbore. 6. marta su skupili te potpise, a onda posle toga su naknadno smislili da hoće da proglase 6. mart za dan kada je otkriven prvi slučaj. Ponoviću, prvi je otkriven 1. marta. Nakon toga imao je, evo, tek danas saznemo koliko ima zaraženih po Srbiji. Otkrili smo da je u Valjevu je 9. marta imao veliki skup na kojem je preko 600 ljudi bilo, onako zguran jedan pored drugih, da bi to bila što bolja medijska slika za predsednika SNS-a. Znači, to je 9. mart. Valjevo je jedan od gradova koji ima najviši broj zaraženih u Srbiji. Zatim je pomogao da se prikupe potpisi za sve satelite Evropske unije i sve satelite vlasti koje pokušava da izvuče na ove izbore da bi se nekako odbranio od bojkota, pa je pomogao da se skupe potpisu i Šešelju i Šapiću, i ovoj Srbiji 21 nazovi evropejcima, pa je onda pomogao i POKS-u, i kad je skupio te potpise, onda je protivustavno proglasio vanredno stanje. Pre toga je naciju uveravao, dok je sakupljao potpise za sebe i za svoje satelite, da je ovo najsmešniji virus, da tu nema nikakvih problema oko tog virusa, smejao se tome, a onda kada je sakupio potpise, onda od 15. marta proglasio opšte ludilo u državi, zatvorio skupštinu, znači restorani i kafane su radile, a on je zatvorio Narodnu skupštinu Republike Srbije. To ni jedna jedina zemlja u svetu nije uradila. Uveo je policijski čas, to su, znači, jako mali broj zemalja u Evropi je uveo policijski čas i uglavnom su lokalizovani
te zabrane kretanja. Kod nas je uvedena od 5 do 5 ujutru. Pa ljudi moraju da se guraju po prodavnicama zato što ne rade prodavnice dovoljno dugo. Plaši se nacija svakodnevno, očigledno je, što se tiče predsednika SNS-a, na sceni to da je napravio veliki problem, nakon toga je koristi, radi kontrameru i plaši naciju, ne bi li se nekako izvadio iz neodgovornosti koju imao na početku cele ove krize. Na svetskom nivou jasno se pokazuje da globalistički mediji i Svetska zdravstvena organizacija koja štiti interese farmaceutske industrije u stvari širi paniku i pravi histeriju. Da nigde mesta panici i histeriji nema, da praktično svi ozbiljni lekari polako već potvrđuju da se radi o jednoj izazvanoj panici i histeriji, da virus jeste opasan kao i svaki virus, da je možda opasniji od prehlade i gripa i da je najopasniji za stare i bolesne ljude. Uvek su ljudi, stari i bolesni, kada dobiju prehladu ili grip, velika je opasnost i da umru od toga. Prema tome, posao države bi bio da zaštiti te ljude. Šta stoji iza svega ovoga i ove histerije koja proizvodi Svetska zdravstvena organizacija? Izgleda da je krajni cilj su novembarski izbori u Sjedinjenim Američkim Državama, gde je u stvari na sceni je borba između globalizma i suverenizma. Globalizam je u padu i pokušava nekako da uzdrma američkog predsednika. Ni jedan američki predsednik nije izgubio reizbor u situaciji kada je ekonomija bila jaka. Što se globalista tiče banaka, farmaceutske industrije, vojne industrije, svih medija, globalnih medija, pre svega CNN-a i svih njihovih satelita koje imamo i u Srbiji, što se njih tiče, jedna globalna svetska recesija im ništa ne znači u velikoj borbi da poraze suverenizam. Srbija bi morala da uvede odgovorne mere, da zaštiti stare i bolesne, ne da pravi logore po Beogradskom sajmu, nego da iskoristi naše smeštajne kapacitete, hotele, odmarališta za naše građane koji su zaraženi, ili koji hoće da se čuvaju u stvari od zaraze. Radi se uglavnom o starim i bolesnim. Ono što takođe zabrinjava, proveravamo informacije sa terena, je da u Deliblatu imamo tajno naseljavanje migranata. I ljudi su izašli na ulicu, pokušavaju u selu da zaustave to. Mi pratimo situaciju, tražimo od vlasti da se izjasni da li je to istina, uglavnom svi ćute. Neprihvatljivo je, i to bi bila poslednja stvar koju je ovu vlast uradila, da pod plaštom policijskog časa i zastrašivanja građana u stvari naseljavaju migrante u odmarališta, ovde se radi o dečijem odmaralištu. Imamo jednu opštu histeriju na sceni, u teškim vremenima potrebni su trezveni ljudi koji hladne glave, dosledno i odgovorno vrše svoju funkciju i štite narod i građane. Narod i građani su, svi građani, država, znači moguće je celu naciju zaštititi i bez kršenja Ustava. Mi smo dali juče rok Maji Gojković da u roku 24 sata nam odgovori na pitanja koje smo poslali. Iz njenog dopisa je jasno da je prekršen Ustav i da su počeli da se boje toga. I nismo dobili nikakav odgovor. Znači, kada hoće, Maja Gojković odgovori u roku od 6 sati. Kada neće, ne odgovori nikada. Ovo bi trebala da bude jasna slika šta se u stvari dešava u Srbiji. I za kraj, katastrofalno je kako se ponašaju svi mediji u Srbiji. Znači, u stvari, zbog tih medija imamo sve što nam se dešava u društvu. Moram da proglasim da Srbija više nema medije. Na ovoj konferenciji za medije niko nije došao od velikih tradicionalnih medija. Imamo samo Slobodnu TV koja prati ovu konferenciju za medije. Niko ne prenosi saopštenja, svi praktično gledaju kako da daju pokriće vlasti za ovo što radi. Znači, Srbija nema medije, imamo samo propagandne kanale. To je tragična situacija u kojoj se nalazimo. Ovo važi, nažalost, i za ostale oblasti društva. Lekari koji bi trebali da govore o ovome u strahu od farmaceutske industrije i od te kontrole koje imaju i nad našom, nažalost, zdravstvenom industrijom, moraju da ćute, dok SZO doktori u stvari i dalje šire paniku. Činjenica je da je uporno insistiranje poslanika na tome da se Skupština vrati u ustavno stanje
i da se ponovo uspostavi nadležnost Narodne skupštine koja je suspendovana jednim klasičnim državnim udarom po prvi put u istoriji ove zemlje i kao jedino mesto u svetu gde Skupština ne radi, dovelo do toga da je predsjednik SNS morao da aktivira sve one, ima ih čak i u redovima poslanika, koji su tu da bi relativizovali ovo skandalozno kršenje Ustava Republike Srbije, ovu skandaloznu suspenziju Narodne skupštine i, nažalost, moram da pomenem da je to među prvima uradila gospođa Gordana Čomić. Izgleda da je ono čuveno skupljanje potpisa u Lebanu, kada je njena stranka ili pokret ili šta već za kratko vreme skupila veliki broj potpisa, došla na naplatu i da je potrebno da se sada vrati dug predsjedniku SNS. Imali smo izjavu gospođe Čomić, koja je narodni poslanik, podsjećam, narodni poslanik, ne samo političar, ne samo politikant, narodni poslanik koji u ime naroda predstavlja njegovu narodnu suverenost, izjavila da se Skupština ne može sastati, parafraziram, ukoliko 84 narodna poslanika ne potpišu zahtev za sazivanje sednice Narodne skupštine. To je skandalozna izjava. Na prvom mestu je netačna. Postoji obaveza predsednika Narodne skupštine. Postojala je da 15. marta, odmah, hitno, čim se povela priča o vanrednom stanju, zakaže sednicu Narodne skupštine i da ova Narodna skupština, odnosno narod, odluči o uvođenju ili neuvođenju vanrednog stanja. Postojala je obaveza, kada je već uvedeno vanredno stanje, da u roku 48 sati Narodna skupština potvrdi odluku ili je ne potvrdi o proglašenju vanrednog stanja. Dakle, ta obaveza predsednika Narodne skupštine ne proizilazi iz bilo kakvih inicijativa, iz bilo kakvih podnesaka, zahteva ili bilo čega drugo, proizilazi direktno iz Ustava Republike Srbije. Ja bih samo rekao da takve izjave narodnih poslanika su štetne za demokratiju, da imaju stravičan stepen štetnosti za demokratiju. Gospođa Čomić se stalno poziva na evropske vrednosti i na Evropsku uniju. Nije rekla građanima Srbije, kad je dala tu izjavu, da ni jedan parlament u Evropskoj uniji nije suspendovan. Nije rekla građanima Srbije da nigde nadležnosti nisu prenete na izvršnu vlast, da nigde nema policijskog časa. Nije rekla građanima Srbije da ostali poslanici vrše svoju dužnost, preuzimaju odgovornost, da ostali poslanici odgovaraju svom narodu u teškim trenucima. Moram da podsjetim gospođu Čomić da je odgovor na ovo pitanje zbog čega se to dešava svuda u svetu, a ne kod nas, može biti samo dvojak. Ili je to zato što u drugim državama nije izvršen državni udar, pa u drugim državama parlamenti rade u skladu sa zakonom, ili je to zato što u njihovim parlamentima sede ozbiljni i odgovorni ljudi koji znaju da im je narod poverio vršenje narodne suverenosti i koji se ne bave politikanstvom, bar u ovim teškim trenucima. Hvala. Htela bih da kažem nešto o strahu i da građane Srbije, koje ovde predstavljamo u Skupštini, pozovem da se ne plaše ovog virusa. Oprez je potreban, strah nije. Kada se u svetskim okvirima prvi put pojavio ovaj koronavirus, sasvim je logično bilo da i struka i ljudi koji vode svoje države širom sveta reaguju sa krajnjim oprezom, jer u pitanju je bilo nešto novo, pošto je reč o novom soju virusa. Međutim, kako je već prošlo nekoliko meseci od tad, u međuvremenu svakodnevno saznajemo sve više i više i shodno tome potrebno je i menjati odnos prema epidemiji i menjati i reakcije i mere koje se uvode u borbi protiv njega. Sada znamo mnogo više nego što smo znali u januaru, kada se on prvi put pojavio, i svakog dana je sve više i više informacija. Tako da sad postaje jasno da je ovaj virus
opasan za stare i bolesne i sve mere naše vlade trebale bi praktično da budu usmerene na to da tu najranjiviju populaciju nekako zaštitimo. Svaki virus koji se pojavi ima određenu populaciju koju više pogađa od ostatka. Ja ću vas podsjetiti kada smo pre 10 godina imali sličnu paniku oko svinjskog gripa, tada su stariji bili praktično imuni, a on je bio opasan za najmlađu populaciju. Tako da, shodno tome, mi bi trebalo bi sada da, shodno svemu onome što na dnevnom nivou se saznaje o ovom virusu, apsolutno krenemo da menjamo ove mere koje su trenutno na snazi, a koje su potpuno nerazumne iz ove pozicije. Mi, da bismo zaštitili stare i bolesne, ne treba da uvodimo policijski čas. Policijski čas pravi više štete nego što donosi koristi, jer cela zemlja stoji, domaća ekonomija odumire. Mi ćemo imati velikih ekonomskih problema nakon što se sve ovo završi, ako pod hitno nešto ne uradimo da vratimo funkcionisanje ekonomije u normalne okvire. Znači, prvo što je potrebno jeste da vlast prestane da širi histeriju i paniku, da je ovo nešto što je gore od kuge, nije, virus je u pitanju, o njemu se svakog dana sve više saznaje. Ono što bi nama trebalo jeste test koji se najavljuje u Velikoj Britaniji, a koji ima za cilj da vidi ko je virus već preležao, koji praktično testira da li imate u krvi antitela, što je dokaz da ste virus već preležali. Potpuno je nerazumno držati kompletnu naciju u karantinu zbog toga što samo jedan segment populacije je u opasnosti. Potrebno nam je da stare i bolesne zaštitimo i mere treba osmišljavati na taj način, a ostatak zemlje treba pod hitno otvoriti i nastaviti normalno funkcionisanje. Vi imate širom sveta, iz dana u dan, sve više primjera da se mere menjaju upravo u tom pravcu. Što se tiče tog straha koji se kod nas širi bukvalno svakodnevnim brojanjem preminulih osoba, što kod nas, što u Italiji, što u drugim zemljama sveta, ja bih samo iznala podatak koji možete pronaći na sajtu Instituta za javno zdravlje Beograd, da je u sezoni gripa 2017. godine, znači u sezoni gripa 2017. godine, a sezona gripa vam traje od nekih, od prve nedelje oktobra do negde početka maja, da je u tom periodu samo u Beogradu, ne u celoj Srbiji, samo u Beogradu preminulo 197 osoba od sezonskog gripa. Ne želim ovim podatkom da umanjim činjenicu da je svaka smrt tragična, svaka smrt jeste tragična, ali hoću da kažem da nam je potrebna jedna perspektiva drugačije prirode u odnosu na ovu opasnost od koronavirusa, da nam je potrebno da promenimo perspektivu, da napori vlade se usmere na zaštitu starih i bolesnih, a ne na stavljanje kompletne države u karantin. Hvala. Znači, glavna poruka koju imamo za građane Srbije je da treba da budemo na oprezu, da nema razloga za strah i da nema razloga za paniku. Trebaju nam odgovorne mere, trebaju nam trezveni ljudi na vlasti koji rade u interesu građana. Ako bi to što su prekršili Ustav, to ne možemo da im oprostimo. Možemo da razumemo da je neko hteo da uvede policijski čas. Kako vreme prolazi, pokazuje se da je to pogrešan potez. To što nastavljaju da krše Ustav, to ne možemo da im oprostimo. Ako nešto nismo znali, pa smo posle toga saznali, treba da promenimo mere. Ono što vidimo
na delu je da su napravljene ogromne greške, da su građani izloženi riziku tokom sakupljanja potpisa i predizbornih kampanja i mitinga SNS-a, vlasti i svih satelita za koje su prikupljali potpise, da sada vlast pokušava od toga da se opere, pa onda naciju uvodi u potpunu histeriju da bi ljudi pomislili da se radi o ogromnoj opasnosti i da su te mere u stvari opravdane i zaboravili sve što se dešavalo pre toga. Znači, ove stvari treba prekinuti pod hitno. Ekonomske posledice ovog ludila i pokušaja prikrivanja onoga što se desilo pre uvođenja vanrednog stanja, prikrivanja kršenja Ustava, će uništiti domaću privredu. Imaćemo ogromne posledice kao cela nacija, doće do toga da će nam domaća privreda, domaći preduzetnici biti potpuno uništeni ovom krizom. Ovako nešto nam se desilo i posle bombardovanja 99. godine, kada je ogroman broj, da podsjetim, nije bilo policijskog časa za vreme tog vanrednog stanja, odnosno ratnog stanja, da nam je privreda posle toga trpela ogromne posledice pošto su se nagomilali dugovi pre svega prema državi za poreze i doprinose, za akcize, za raznorazne poreze koje država nameće i praktično ugušili domaću privredu. Isti scenariju nam se dešava i danas. Da ponovim, ovo nije toliko opasna stvar, treba biti na oprezu, treba zaštititi stare i bolesne, ali ne treba uništiti domaću privredu, uništiti državu, uništiti demokratiju, prekršiti ustav i izvršiti diktaturu, praktično sprovesti, da bi jedan čovek mogao da se opravda za neodgovornost tokom vođenja krize. Ukoliko imate neka pitanja, izvolite. Hvala.